Dobro jutro. Ćao svima. Evo i drugog dana. Negde je oko 9 sati ujutru. Idemo da spremimo doručak, čaj i idemo u Grindelwald. Vreme, nadam se da nije ovako tamo. Pošto je ovde katastrofa. Idemo dalje, stigo Branko. Gde si, bro? Ajmo, pravo da se krije dovolj. Da vidite preko čak idemo, preko Lucerne. Evo, prošli smo Lucerne, stali smo na pumpu. Da uzmemo neke stvari pa nastavljamo dalje. Evo, stigli smo u Grindelwald, parkirali se, evo idemo na gondolu. Baće česti, pare ponele nismo. Kao pun, 200 franki. A šta je to? Ok, kupili smo karte, ajmo. Let's go, guys. Ajde, Toko! Idemo dalje. Au, čoveče, gledaj, ovdje ne može da se prođe. Bro, kako ćeš da prođeš? Ovo se ljulja, čoveče. Da. A vidi kućica onda. Kako ovo izgleda. Ok, tamo je bolje, se gleda na dole.
ajde. A smijemo s fotru, ajde slanje vode. Ja. Smiješ sama tu da ostaneš, a? Smijem. Ajde, bro, slika. Čaj 4,80. Nije strašno. Ne mogu da pijem čaj u drugu. Čekaj, što mi je da pijem kafu? Mogu kapućinom? Možeš. E, ja ću kapućinom. Ajde, ja ću. Da se malo ugrajemo, da popijemo kafu, ali napolju. Jer nas ne puštaju unutra. Ne možda nam učitaju ove certifikate. Moramo da napravimo neki švajcarski. Pa da, nema sad velik vodopad zato što... Nije to pise, to je više leti. Ništa, nemamo parking. Vraćamo se za cug. A i vodopad nije nešto velik, tako da nema potrebe da se vidi. Da, ne znam da se vidi. Evo, vratili smo se u stan. To bi bilo to danas od Grindelwalda i Lauterbrunena. Nadam se da vam se svidio video. Vidimo se u narednom. Pozdrav, ćao!